Gospodine ministre, najprije da krenemo od domaćina. Razgovarali ste sa gradonačelnikom, gospodinom Vladanom Vasićem. Da li ste zadovoljni šta grad Pirot ulaže u školstvo? Da kažem, ja sam to danas izjavio. Ja sam za dva meseca obišao sa mojim timom oko 20 lokalnih samouprava, manje većih gradova i ne samo što je vlada u Nišu i okrugu ovde. Mi smo to radili i pre i radit ćemo i dalje. Dolazit ćemo više puta. I nekako sam rekao da najveće optimistično u neku grupu ljudi se vidu u Pirot. I svi su počinjali rečenicu i gradonačelnika i nezavisno od toga direktori kako u principu nema problema, što je meni jako drago. Kad nema problema možemo da idemo u neki pametni razvoj i to je jako lepo što sam čuo od direktora škola, vrtića, svih ustanova da samouprava podržava i to realno u svim aspektima i da je to jako dobro. To je odličan primer saradnje. Šta kažu prosvetni radnici, kakva je saradnja sa školskom upravom Niš? Pa mislim da je dobra i da su pohvalili vraćanje kolega Gijena sad na taj položaj. Inače, sva školska uprava u Srbiji je dužna da doživi jedan manji preporod, jer su oni zaista smanjeni brojem izvršilaca, smanjeni brojem vozila, tehnički su naopremljeni. Tako da se u okviru budžeta ministarstva mnogi ljudi pobigne nekakve projekte gde ja zaista ne razumem zašto će tamo toliko. Tako da ćemo vraćati ljude na uprave i na inspekcije, to nije nikakva kazna, tamo su radili. Tamo je potreba. One moraju biti spremljene i sa informatičkim delom, i sa finansijskim i savjetodavnim. Jer uprave moraju biti zaista velika pomoć školama, ne samo da rade kontrolu i eksternu evaluaciju. A kako ocenjujete kadrovsko-tehničku opremljenost škola u Pirotu? Pa kadrovska je dobra, to sam i informisan, pre sam došao ovde i imao priliku da upoznam aktiv direktora i to sam lično video. Kada su u pitanju neke profili za srednje stručno obrazovanje, tu moramo da menjamo pravilnike, jer teško je onome što formalno piše da mora biti inženjer baš, a čovjek ima višu, a fenomenalno je obučen, te možemo tu neke pravilnike korigovati. To je bila jedina danas realna tačka o kojoj smo razgovarali kada u pitanju nivo spreme i vrsta nekog profila za rad. A inače, tehnička opremljenost je na jednom solidnom nivou, znači naravno da može i bolje. Mi smo danas i pomenuli da je Srbija već obavila poglavlja 25 i 6, znači da mi očekujemo da do kraja decembra ona bude otvorena i zatvorena u Briselu kada je pitanje obrazovanja nauka i automatski nas očekuje na period kada će imati predpristupne fondove u značajnim iznosima, gde će oni biti uglavnom namenjeni za opremanje ustanova. Znači, bit će sigurno više računara, bit će više elektronskih tabli, bit će bolje opremljeni kabineta, jer i reformu koju želimo da izvedemo zahteva i tu komponentu da su škole dobro opremljene. Da li to znači da ostajete pri svojoj izjavi da moramo da se reformišemo u školstvu i da kaskamo za Evropom? Pa da kažem da već ono što smo mi uspeli da vidimo na nekakvim sastancima koje smo imali sa svim ministrima Evropi i u Kini i ovde, ne kaskamo mnogo. Ako ovo sve što smo mi sad započeli dva meseca, to je i više sporta u školama, informatike u školama, dualnog obrazovanja, vraćanje vaspitne funkcije škole, niz drugih stvari je hit u svih 47 evropskih država, od severa do juga. Tako da kod nas neki maliciozni komentari tipa sad vraćamo neku Šuvarovo obrazovanje ili šta li već, dualno obrazovanje podrazumeva i vaspitnu komponentu kroz tehničko obrazovanje u osnovnoj školi, to ćemo uvesti, ali čak i fakulteti ulaze tu priču. Znači, to je osposobljeno za rad. Znači, to je ona prilika da mi pratimo i privredu i privreda nas i time značaj obrazovanja ovoj vladi u buduće na jako visokom nivou. I samo još na kraju da vas pitam, kakvi su vaši utisci iz ove ustanove koja je obrazovno proizvodna? Pa ja sam rekao nekoliko rečenica, odnosno u reči može da stane da je ovo odlična priča, očuvanja tradicije, dobre pedagoške prakse i jako dobar primer, znači jedne kvalitetne ustanove.